po meni dokaz da nešto ozbiljno ne valja u našem društvu, pogotovo na internetu, što je ovde prisutni gospodin, jedan po meni od najvećih edukatora na internetu, ujedno i jedna od najomraženijih osoba. Ajde, pošto sam ja, znam te jako dugo lično, a i sad sam googlao tebi, ajde ti se predstavi. O, jako teško. Ti si nuklearni ovaj... Da, po struci nuklearni fizičar, a ovo što se bavim je neka vrsta marketing hakovanja, recimo. Hakujem sociologiju i psihologiju da bi se nešto završilo, neki posao. Mogu ja sad da probam? Ajde. Ovde prisutan čovjek, Istok Pavlović, je edukator. Može tako se. I važi pravilo, ko drži kredu i stoji na tabli, on zarađuje najviše para. Ako ti edukuješ, a edukuješ, ja sam dosta stvari pametnih naučio od tebe, logično je da ljudi kojima donekle rešiš problem, dođu da im rešiš ceo problem, jer vidi da znaš. Pošto ovo neće biti, pošto je očigledno već neće biti intervju, pošto ja kenjam više od tebe u ovoj fazi, reci mi... Ja ću kažu u komentaru, ovaj voditelj priča više, ovaj čuvani komentar, ovaj voditelj priča više od gosta, treba da nauči da priča manje. Znaš te komentare on? Ja voditelj. Vodim posle na piće, ali... Da, hoću da krenem od srži, recimo, ti imaš sada 16 godina. I pred tobom su 2 godine srednje škole, pred tobom su nekakvi fakulteti, pred tobom su očekivanja roditelja. Da. I pred tobom je ono, da li da palim u Švicu da radim nešto. I imaš sadašnji mozak. Ajde da krenemo odatle pa da pričamo. Ja... E, ali sadašnji mozak, ali treba da bude sadašnje vreme. Jer... Da. U to vreme, pa, postoje neki internet, verovatno, u nasi, ono... Mislim, bio internet na nekom povoju, ali ideja da te uči preko interneta bilo daleko, ono, svetlosnim godinima. Ali recimo da je ovo sad vreme i da sad imam 16 godina, pa, mislim da bih, verovatno bih pod pritiskom roditelja opet popustio, pisao neki fakultet. Da li baš ETF, verovatno ne. Nego nešto, čisto da oni budu srećni. Znači nešto da... Imam slični unutrašnji dijalog, pogotovo što imam brojnu decu. Znaš, ono, po meni je u momentu, recimo kad gađaš puškom onaj tanjir, mora gađaš malo ispred jer se on pomera. A mi sad gađamo fakultetom metu koja je pala, otišla, raspala se. Da. Ja mislim, kad završiš fakultet, ti si samo čovjek koji nema posao, koji treba da nađe u partiji vezu da ga zaposle. Ako već nisi lepio plakate ili tako nešto. Da, pa eto, upisao bih nešto čisto da, kao kažem da sam upisao, da roditelji budu mirni. A ono, umeđu vremenu bih radio nešto, mislim, što mislim da treba, što nema verovatno veze s fakultetom. Zato što bar kod nas ove stvari kojima se bavimo ti i ja, mislim, ima kao fakulteta u teoriji za ovo, ali najviše može se nauči online, realno. Tu dolazim i toga šta je, kako definišemo sreću i uspeh u životu. Da li je uspeh u životu da radiš šta ti mama i tata kažu, da li je sreća da diplomiraš, da li je 40-50 hiljada na jugu Srbije da. I 80 u Beogradu, ili je sreća da kad se probudiš, sedneš za kompjuter, radiš šta voliš, odeš, vidiš se sa ljudima koje voliš, ne znam, napišeš nešto što voliš da radiš. Da li je sreće da 40 godina do penzije, 8 sati dnevno, radiš posao koji ti se ne radi, sa ljudima koji su apsolutno van tvog kosmosa, ili ono, znaš, u tom smeru bih volio da ovaj razgovor ide, nemam konkretna pitanja, nemam spremno... Pa evo, došlo je to vreme, ovo je neka sad prelomna generacija. Ljudi koji neće više raditi poslove kao što su nekad bili, neće više učiti na način kao što je bio do skoro, a unazad ne znam koliko, 200 godina. Zašto to misliš? Zašto misliš da će... Evo, pa to je tema zbog koje i tebe i mene na Twitteru, evo, ako neko gleda ovo sa Twittera, opet pozdrav za sve hejtere. Metne vas na kurac, pošto mi imamo različiti senzibilitet, on da. Sve ih pozdrave, vas metnem na kurac hejtere, mislim, imamo čisto... Da, ali, ali point je isto... Da se zna u koju poziciju ima, on je njega hejtujte, ajde da vas ne mećem ponovo. Ćao.
Da. Izvinjavam se, mislim, morao sam da kažem. E. Zabrinjavić je nežan sa hejterima. Znaš šta, baš sam danas konto napisao na Twitteru, u stvari s koncom, zašto ljudi toliko ovde kod nas hejtuju kad kažeš da fakultet nije potreban. Zato što oni to povezuju s ovim našim kupljenim diplomama, političarima, kupljenim lažnim doktoratima, fake fakultetima, privatnim nekim skarabuđenim fakultetima i sl. A ti i ja gledamo, ne znam, gledamo TED predavanja gde se priča o tome, čitamo neke knjige, se priča o tome, nemamo taj, vjerojatno, istu ideju kad neko kaže fakultet nije potreban. Ovi sa Twittera izgleda, oni odmah tu vide neke ove naše... Oni brane Busiju, jer to je njihovo utvrđenje. Ja sam diplomirala srpski jezik. Jest. Ko si ti da... Probaš da si diplomirala. Znaš, što ti imaš pravo da pričaš o knjigama? O čemu ću pričam? Čitam knjige, pričam o knjigama. Da. Znaš, moj stav je da mi u toku života menjat ćemo 30 puta težište interesovanja, a samim tim i nivo znanja koje trebamo da imamo, ili ćemo da propadnemo. Jeste, evo, najbolji primjer je, skoro su me napali, ti si tu se uključio, kad sam tu u Nišu držao predavanje, pa je neko sliko moj slajd gde sam rekao da sam završio ceo fakultet dramskih umetnosti, na YouTube. I dalje to mislim. I digli su frku pre svega ljudi koji su verovatno bliski ili su sami sa FDU prošli kroz ceo taj pakao. Šta, fakultet dramskih umetnosti FDU? Da. Što bi u Nišu nemao, baš iste skraćenice. Pa, to je ovo, mislim, konkretno ovo za produkciju videa, režiju i ostalo. I ima dosta ljudi koji su odmah skočili na mene kao kako si završio, ko je tebi ocenjivao, kod koga si polagao, kako znaš da si položio i tako dalje. Znači, opet neka ta paradigma prevaziđena, razumiješ. A izgleda ljudi vide YouTube i dalje kao nešto pre 5 godina gde je bilo samo neke gluposti. Sećaš kada je počeo YouTube, to je bilo samo nešto ono, neko snimio svoju mačku koja skače od krastavca. Znaš ono mačka od krastavca? Ono što ljudi često ne razume kada ti i ja upoređujemo knjige i YouTube, oni smatraju da ako knjiga ima, ne znam, ovu količinu informacije, da će na YouTube biti 1/7 nakaradno sklopljena. Da. Ja kažem, da. Ajde da zamislimo da tu knjigu čita autor knjige i da tom prilikom idu slajdovi ili snimci o tome šta priča. Jeste. Ista količina informacija da ti čita autor, da ti pipa prstom po tabli, samo možda bude bolje, možda bude slabije. Da, ne, prvo je efikasnije, jer ti ćeš neke stvari koje bi opisivao na 2 strane da napraviš slajd. I kažeš, aha, evo vidiš, evo, ovo je bio ovde, ovo je bio ovde, bio ovde, i onda se desilo to, a to mora da opisuješ na 2 strane u knjizi. Znači, ušteda vremena, pod jedan. Drugo, ljudi ne razumeju, znači, to nije samo video naspram knjiga. Jer šta je fora? Glavna fora, to sam baš danas razmišljao kad sam dolazio ovde kod tebe. Znači, glavna fora šta je video je danas došlo od toga da ti možeš da gledaš kad hoćeš. Jer i knjigu ljudi mogu da čitaju kad hoću, a do skoro ti video nisi mogao gledaš kad hoćeš, nego ako je to neki obrazovni program, ti ako si ispred televizora... U 10:15. U 10:15, tu si, ako nisi, neću vidjeti i... Ajde da raširimo. Da su video i knjiga nastale u isto vreme. Šta bi preživjelo? Sve bi, mislim, preživjeli bi knjige, ali definitivno video bio mediji ono daleko razvijeni danas. I sad gledaj to. Prvo, znači, televizija ima to kao vreme koje mora budeš tu ispred televizora. Drugo, ograničenje. Otkucavaju sekunde, mora da pušti reklame, mora da ide u sat vremena, spakuje sve, postavlja dnevnik i tako dalje. Znači, sekunde na televiziji su skupe i ti mora spakuješ sve u pola sata jer skupo je vreme na televiziji. Ovde, na YouTube-u, mi sad da napravimo video, ceo kanal od 300 sati materijala i dalje ne košta ništa da se to uploada na YouTube. Video kao medij je došao do nivoa konzumacije, znači nije što se to mrda nešto na ekranu, to je bilo i pre 100 godina. Nego to da možeš da sedneš ti kao što uveče sad deca su zaspala, imaš vremena da čitaš knjigu, je tako i sad kad imaš vremena ti pustiš video. Ljudi ne razumeju da je to ključno, a ne što se to mrda nešto, a ovo su slova. I onda kad ti imaš vreme da to gledaš, kao kad imaš vreme za knjigu,
resetuje se cijela ta paradigma. Druga stvar, vidim ljudi komentarišu na Twitteru kao, kad sam opet to rekao za fakultet YouTube tamo, a, masa komentara kao, ha, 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 na YouTube-u ima samo recepti i šminkanje. Masa ljudi je to odgovarala kao, ha, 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 na YouTube ima samo recepti i šminkanje. Dotle dobacu. E, i ove, ja vidim onda da ljudi nisu uopšte zagrebali do jednog dijela YouTube-a koji, recimo, pratimo ti, ja, evo danas pričaju Johnny Harris, koji sedi ovako kod kuće, čovjek pravi klipove, po mom mišljenju, bolju produkciju nego BBC za neke stvari. Isto. Potpuno se slažem. Da. Ali, znaš šta, evo, ne krivim ih, ja sam do pre isto 4 godine imao isto mišljenje. Za mene YouTube bio isto kao, na, kao, prave informacije su u knjigama i na blogovima. E, to sam treba baš da kažem, ja sam tvoj kanal dosta analizirao i ja mislim da je jedan od razloga popularnosti tvojeg kanala, ok, prvo ti kao ti, tvoja harizma, tvoj stil priče. Drugo, što... Izvini, dobrišiš ono što sam rekao hejter da ih metnem na kurac. Sad rasplaka me istog što... Harizma. Ono, šanse, nemoj da brišeš, ostavim sve što je rečeno. Ovej... To će... Ne, ne stavljamo ništa, ne brišemo ništa. Ali će to da se beše demonetizuje zbog toga što si rekao, neće? Mi nismo ovdje zbog para, ovo je long term game. A, dobro. Nameci, znači, dođemo ono. U prvih 50 u zemlji, pošli smo sa 1000 nekog, sad smo ispod 350, recimo kad, ono, budeš gledao drugi put ove intervju, kad te prođe blam što sam te dobao, mi ćemo već da budemo 250. Dobro, onda može muzika, neki Beatles i nešto, skopiraj sve. Da, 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 da. Ove, nek ide on. Tu mu gasi kanal. Prekino sam ti, izvini. Ove, e, gledaj. Tvoj kanal, znači šta je fore, to rade neki na engleskom koji rade istu foru, ali znači ti pročitaš neku knjižurinu od 1000 strana i ti ćeš iz nje da izvučeš neki podatak koji niko nikad nije objavio. Znači ti čitaš, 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 ja tako zamišljam tebe, ti čitaš, čitaš i kažeš u video, u kad bi ovo, kad bi od ovoga napravio klip sa ovom pričom, to će da kida. Tako je, baš je tako. I, ovaj, i onda sklopiš tu knjigu i onda smisliš kako ćeš... Tvojim sledeća. Ja da. Sam imao maniju da moram da imam sve knjige na temu. Izvini, znači ono, ja imam više knjige koje nisam pročitao nego što sam pročitao, a kupujem po 80-90 knjiga mesečno, jer kad imaš knjigu koju si mapirao u glavi, moram da igneš dupe sa stolice, bre, znaš, kad pročitaš to, e, ovo je super, pa onda gledaš, ujabote, pa ovo može se čita još. I onda iz tri izvora i sama priča izađe. A gledaj šta je najveća vrednost koju ti radiš. Ovo je jako važno. Ja bih ovo izdvojio poseban klip sada ovo što kažem. Znači, daleko najveći deo znanja i zanimljivih stvari i korisnih stvari i dalje je u knjigama. Nije u videu. Tako je. E. I upravo su donekle ovi što hejtuju, ali, jer još uvijek nema dovoljno. Ali to je u nekim knjigama koje ja se bojam da ove generacije koje sad rastu, te generacije neće taći te knjige nikada više. I onda šta ti radiš zapravo? Ti spašavaš to od zaborava. Guram knjige u video. Yes, znači ti kažeš, ok, ajde ovo, ako ja ovo sad ne stavim u video, ove generacije neće nikad ovo počitati u životu. A onda ovi što kao ja čitaju knjige, ti će nam kažeš, pa nije to za vas. Nego zove što neće pročitati. Da, da. Znaš, generacije jednostavno nemaju taj drive za čitanje. Nemaju. I bit će to sve manje i manje, mislim, realno. Uvek će budu ljudi koji čitaju, ali sve manje i manje. E, a ti u stvari prebacuješ to iz jednog medija, nažalost, prevaziđenog, opet izvinjavam se. Za veliki deo populacije. Pa, za veliki deo populacije, nažalost. U jedan format koji je vrlo modern. Mislim, ne samo što je to video, opet kažem, nego to je youtuberski stil videa. Nije to, jer to kad je bio neki video u fazonu priloga sa RTS-a, opet ne bi to klinci da je rekli video ovo zastaralo, ili tako? Nego mora da bude u ovom formatu nekom youtubersku. Da, i mora način izražavanja da bude takav da njima bude prijemčiv, jer ja uočavam sada šupljine, recimo, kako predaju istoriju, kako predaju geografiju, kako predaju strani jezik. Da. Oni dave istoriju sa brojkama, znaš, dave geografiju sa brojkama, sa površinama, dave jezik sa gramatikom. Čekaj me, svaki jezik ima 1000 ključnih reči koje se koristi. Sa 400 reči možda upravljaš ratnim brodom.
sa 800 reči državom, sa 1000 rečima možda vodiš emisiju na stranom jeziku. Ima baš, eto, taj Johnny Harris, odličan klip o jezdima, ja to se gledao. Jesam, isprisan sam time što je on rekao, da. Ljudi, neka pogleda njegov klip, znači on je lepo objasnio da je to kao neka igrica i da danas postoji puno načina da ti pređeš tu igricu, uopšte ne moraš kao što je autor igrice predvidio da ideš tačno onim putem koji je predviđen. Jer mi imamo strani jezik u osnovnoj školi 4 godine i u srednjoj školi 4 godine i ti tek nakon 8. godine si osposobljen da kažeš čao, dajte mi picu i ovaj lima diet Coca-Cola. Jednostavno ne znaju kako se kaže čao, ne znaju kako daj, ali znaju da je menju, recimo kod nas kad smo učili francuski, znaš da menjaš glagole po vremenima, znaš koji su premijeni, nepremijeni, i svi moji drugari škole ne znaju da beknu na francusku. Jer francuski smo učili do perfekcije u okviru tog sistema da učimo gramatiku, koja nam je nepotrebna. Geografija, pa to su fantastične priče. Istorija, ovo što ja pričam, imam bezbroj komentara, kažu, ja sam više naučio iz istorije, zavolio sam istoriju iz tvojih klipova. Jer što više čitam istoriju, manje mi se gledaju filmovi, jer su istorijske priče do te mere zanimljive i fantastične, ne u smislu naučne fantastike, nego šta se desilo, koliko je to interesantno, koliko je to jako. Da. I meni dođu ovi filmovi kad gledam kao neki video propran kroz onu varakinu, to izbledelo, nema detalje, nema logiku. Nema, ali i to recimo, filmovi su isto prevaziđeni, znači serije, brate. Ti danas jedno sa serijom od 6-7 sezona možeš da postigneš dubinu koju ima knjiga. Film, nema šanse da spakuješ u sat, i po dva, nek taj 3 sata sve te roller coastere i dubinu i ostalo koje ima knjiga. Ali i to je lepo rekao Kevin Spacey kad se pojavio Netflix. I Kevin Spacey se pojavio još pre, ne znam, 10 godine više i rekao, ja mislim da je film mrtv kao mediji, jer traje sat i po. Serije su budućnost, zato što u serije možda ti da ono napraviš stvarno tu neku dubinu karaktera. Da te dovoljno navuče, da se zainteresuješ i onda da te vozi. Jest. I eto, recimo, to je još jedna stvar koja se takođe izmenila. Znači, nije bilo tog binge-ovanja, tako znam. Znači, kako si ti mogao sad pre 30 godina, ok, serija, mora da budeš svaku ponedeljka tu u 8 sati kad je epizoda, a ako slučajno nisi zakasnio, gotovo... To je to. To je to. Ispričati komšika Mica. Da. Znaš, ono se, ono, kafa. Znaš šta, Jaga, slatka moja. I to je naseckanje. Znači, to je kao, ono, čitaš knjigu i čitaš svake nedelje po 20 strana i onda opet sledeće nedelje moći 20 strana i tako. Kao da pojače, ono, želju. Da. Ovo, bre, znaš, kad imaš, ono, sednoš čoveče, ja znam neke serije, ono, krenem u 8 ujutru, u 8 ujutru ja i dalje ono oči ovolike, već sam pogledao, znači to je kao čitao knjigu celu noć, znaš kao. Uglavnom, evo, to što ti radiš, znaš ko je to prvi počet radi? Google. Google je provalio tu foru, to sam još davno primetio, on je Google logo. Oni kad, jedan dan sam ostavio da njihovo logo, kao omaž nekoj ličnosti u nekim interesantnim dizajnu, pa ti klikneš i odeš na Wikipediju gde je o tome. E sad, šta je fora? Google nikad nije stavljao tu neke poznate stvari. Znači, neće nikad Google stavi danas je rođen... Opšte mesto. Da, danas je rođen, ne znam ko je ultra poznat, nebitno. Churchill, ovaj on, nebitno. Nego oni ti daju, ti klikneš, koje brzo dovo, znaš. I ti krenu da čitaš i tebe je sramota što ne znaš za to. To se nauči u školi. Klikneš ono tamo neki lik koji je izmislio neku jako bitnu stvar koju danas svi koristimo, ali o tome se u školi nauči. I to Google stalno radi. Evo bre, ovaj Dejan Ilić, što se pojavio skoro, ljudi za njega ne znaju. Čovjek je napravio ove u telefonima, kako imaju svi ove smart baterije. I druga stvar, najpoznatije kamere u Hollywoodu, digitalne, Ari. Mnogo mu otvarao vrata kod Apple-a. Da. Ako Steve Jobs dođe. I ja uglavnom sad, baš nas komentarisali, taj klip ima 18.000 pregleda. I to zato što sam ja toliko potencirao i stalno šerovao ljudi, gledajte. Znači imao bi vratno manje 10.000. Hoćeš da kažeš da ti samo 8.000 pregleda donosiš? Gasiću kamere, Monte kablove. Ne, ljudi hoće da gledaju, razumiješ, tamo neki ono što je, ne znam... Lakše je da gledaš Novaka Đokovića, ne mislim ništa loše o njemu, jer samo se identifikuješ.
A ovo da ti neko mišljava kako hard work, pa to im ne odgovara. Promaklo mi je, bilo je zgodno, ali sad je otišlo, ali počne, recimo, grupu 100 ljudi, hard work, hard work, i samo jedan uspe. Da. Ne pitaš njega kako će uspe, pa samo hard work. Ovi stali, pa fali sreća. Znaš, jer za njega, taj koji uspe, kod kog je mikrofon, kaže nam kako će uspe. Ja sam čitao dve knjige nedeljno i došao sam dotle. U životu, i pored obrazovanja i jakog truda i ekipe koju imaš, recimo, od ono, recimo, 100 kandidata za ovoga, da ga stavu raketu da ide za NASA, taj jedan koji uspe. Pošto svi imaju 99,50 i samo je pola procenta sreće, on ima najviše u onih u tome, njemu je ključni faktor sreća. Da. Ali to ljudi ne vide. Oni misle da ti kreneš, znaš, taj koji uspe, on kaže, samo rad. Iz njegove perspektive, pa šta sam radio, samo to. A ovi koji nisu uspeli se, možda nisam radio dovoljno. Da. Što ga kažem, work smart, not hard. Da. Pa to je ona fora, kada su Amerikanci trebali da idu u kosmos, ja volim ti da pričam, i pričam često, potrošili su 1.200.000 ondašnjih para da naprave hemijsku olovku koja piše u besničkom stanju, a Rusi su rešili taj problem postaviši drugačije pitanje. Kako da pišemo, ne kako da pišemo hemijskom olovkom? Da. Ponovili grafitnu olovku. Grafitnu, znam, da. Nula troškovi. Jest. E, i to je, vidiš, onda... Ali dobro, to je posebna tema o tome šta ljudi hoće da gledaju i koji mi je uzor, mislim. Ali trebalo bi stvarno ljudi da više gledaju stvari koje nisu na prvu loptu vidljive. Evo i taj YouTube, na primjer. Evo. Znači, YouTube i sve to se tek kad ti zagrebeš tamo neki drugi, treći layer ispod površine, tad vidiš zapravo stvari iz kojih možeš ozbiljno da naučiš. Daću ti primjer. Ja sam na fakultetu završio na ETF-u taj smer za nuklearnu fiziku. Iskreno, meni ta kvantna fizika i to nije nikad bilo do kraja jasno na fakultetu. Ali ja to ono kao, ok, naučim ja to nekako da položim ispit, razumeš. I pre jedno tri godine odem na YouTube, rekao, ja baš šta ima ovoj kvantne fizice na YouTube? Brate. Znači... Otvaramo limenku pa da se ne čuje. Meni se za sat vremena razjasnilo sve te stvari koje ja nisam mogao nikako da skontam na fakultetu iz knjiga, nego sam nabubao pa kao, ajde, nema veze, kao, ću se da požem ispit. Ja za sat vremena gledanja na YouTube-u tih dijagrama, gde idu te čestice, čuda, sve te rupe u znanju i nedoumice popunim. Razumiš? Znači... A, čekaj, a što kažu da treba neko da ti objasni, profesor? Ovi virtuozi sa Twittera. Ma kak? Najbolji naučnik napiše knjigu, ali ti treba profesor koji će da ti objasni šta je teo da kaže. Da, bukvalno. Mi živimo u vremenu kada nikad nije bilo lakše pokrenuti biznis. Jer nisi osuđen na svoju ulicu, na svoj ćošak, yes. Imaš ceo internet. Kako bi ti, recimo, pokrenuo? Šta bi možda kažemo nas dvojice? Jer ja imam stalno razmišljanje, što u ovom slučaju nije, kad bi tebi mene vratili pre 500 godina, šta može i pomognem? Ništa. Ništa. Ništa ne znam. Znaš, mogu im pokažem kako da radi bench i eventualno šta je low carb i kako da stavi piksel. Da. I ne znam još nešto. Ali u ovome gde smo danas, kako bi ti definisao, šta treba da se radi da se počne neki online biznis? Evo, dobro ste rekao. Ja baš sad krenuo sam da pišem tekst na blogu, a snimit ću i video, jer mora video. Na temu 50 ideja za biznis koji mogu da radim online iz Srbije ili iz regiona. Imaš 50 ideja? 50. Znači, na fatosi. Da, ispisao sam nekih 20. I mislim, nisu sve moje, nego uglavno što ljudi rade. Jasno, da. Čitam Reddit, Kvoru, tamo vamo i sklapam nekih 50, bit će možda čak i više, bit će možda 70. Biznis ideja koju može neko da radi... Znači, biznis ideja koju može neko da radi iz Srbije i da mu ono, plaćaju ljudi iz celog sveta pare za to. Znači, najprosječno globalno. Svi znaju, recimo, za dropshipping. To kao staviš nešto na sajt, kineska roba, pa ti kupuje Amerikanci i tako da ti samo prosleđuješ. Ali ima toliko drugih stvari koje ljudi ne znaju da mogu se rade. Evo, na primjer, YouTube kanal. Znači, imamo primjer Amazona. To kad se pojavilo, neko bi rekao, vidi ove gube vreme, kao...
znaš, kao, treba raditi neki ozbiljan posao, šta snime to u šumi? Nađi ozbiljan posao, nađi da, pravi da, posao. Da, kao, gube vreme, kao, snime nešto u šumi, zezde se, ono, znaš, kao, džabale barenje. A taj Almožen Kitchen je sad, ono, ja mislim, jedan od najvećih biznisa online kod nas napravljenih. Jer oni imaju i shop gde prodaju i te noževe i sve živo. I, tako da, ne vidi se na prvi pogled, znaš, mnogo stvari ima koje ljudima koji nisu u priči delaju kao neko čisto gubljene vremena. Da ti dam šlagvort, 2019. 20. godina u Americi 2 miliona novih milionera imaju firmu koja je izvrtila milion i 90 i nešto posto imaju nula zaposlenih. Pa da. A ti ne moraš sediš u Kaliforniji, bravo, možda sediš u Belvilu kao ti, yes, ili u Nišu kao ja, ili možda sediš u nekom Vranju, znaš, hakuješ to kako oni rade i isto to radiš tamo. Pošto ti tipovi koji zarađuju takve pare, ne rade online, sa nula zaposlenih, imaju sajt. Ima odlična knjiga, jedna... Na neviđeno sam je čitao. Sjetit ću se... 100% sam čitao. Nešto small, na Amazonu. Uglavnom, baš... Nisam. Napisali su knjigu o tim biznisima koje zarađuju tako pola miliona, milion godišnje, koje niko živi ne percipira da postoje, nego svi pričaju o onim Facebookima koji neke milijarde, bilijarde, trilijarde zarađuju. Pa Facebook je puka sreća. Ne. A zapravo šta treba da se gleda? Treba da se gledaju ti biznisi koji zarađuju godišnje pola miliona. To treba gledati. I samo iskopiraš i napraviš. Jeste, jeste. Ima onaj Russell Brunson, on je ono, on hakuje to, onaj funnel. Tako. Funnel je, ima razlike, to isto je, mislim, uskačem u svom videu u njegov domen, ima dve vrste sajtova, sajt onaj sa dugmićima i funnel, gde je odnos želje na akcije i dugme koliko ima, jedan prema jedan. Ako ga želiš da klikne, samo to dugme imaš. Nemaš o meni, pogledajte ovo i on gleda kako prodaje neke stvari, taj Russell Brunson, imamo tu par njegovih knjiga, i onda taj biznis sa tuđim proizvodom samo ga preseli i napravi za sebi. To nije mnogo komplikovano. Evo ti primjer, recimo, skoro smo čuli baš za primjer, čovjek zarađuje milion dolara mesečno, ima sajt na kojem prodaje jedan jedini proizvod. Prodaje ga tako što ima interesantan video koji objašnjava kako to radi i to pusti reklamu na Facebook. Šta je proizvod? Proizvod je neki sprej koji služi za ljudi koji imaju psa. Kad ti se pas popički po tepihu, ti taj sprej malo poprskaš preko i tebi ne smrdi tepih. I ima video, neki explainer video kako to radi, pusti to kao reklamu, znači ima sajt, ono jednostranicu sajt, milijon dolar mesečno čovjek zarađuje. To su stvari koje ljudi ne znaju. Te informacije ne dolaze do ljudi, a to treba znati. Ne treba znati što je tamo napravio, ne znam, novi Facebook ili novi Elon Musk. I to je sve lepo znati da je Elon Musk šalje ljude na Mars i tako dalje. Ali ako neko hoće iz Srbije da radi biznis, treba da prati te stvari. A to ne možete tek tako nađi u mainstream medijima. To mora se kopa po Reddit, mora se kopa po... raznim kanalima gde se priča o tome. Znači, i dovoljno je da surfaš, Facebook će sam da ti izbaci neke reklame koje funkcioniš. Da. Ja sam impresioniran kako je naš drug Ognjen, FitPass, napravio firmu koju je prodao jako lepo, svaka mu čast. I on je rekao jednu lepu rečenicu, kaže, ti ne možeš budeš genije. Ti samo treba gledaš šta je radila recimo ta i ta zemlja koja je ispred nas 2005. 8. 9. Ognjen je iz Poljske donio sve. Tako je. Da. Genijalno. I to je, znači mi smo 10 godina iza njih, to može. E sad ono što mladi, sad se rećam ono što mi je bio ideja da razgovaram s tobom, mladi nisu ono spremni da udaraju istu stvar više puta u toku dana, više dana, u toku nedelje, više nedelje, u toku godine. I oni samo gurao, jer ideja je ništa. Ideja je potpuno ono, u biznisu ideja je najmanje bitna. Znači, ne mora da budeš originalan. Nađeš nešto, realizacija je najbitnija i teraš. Ne, možda bude ideja, recimo, evo, ovo što je Nikola Božinović uradio, to je stvarno, mislim, i ideja i realizacija, ali to nije primer koji sad treba neko gleda i kaže, e, pa ovo je jedini način. Ovaj skroman momak sa moje leve strane, on radi u filmi Frame i radi čudan marketing, pošto Frame raste, on ne prodaje proizvod, nego privlači
ljude da, da apliciraju za posao. Da, to, to je, sad, to da, kad, sad kad smo se prodali u Tanexu, a dok je bilo to samo Frame, radio sam, pa, ste vezano za marketing, za PR. Šta je interesantno kod Frame-a, recimo, evo, to je ljudi ne, ne razumeju. Mi nismo nikad platili reklamu. Mi smo imali tekstove na TechCrunchu, na jako ozbiljnim portalima. Ljudi to gledaju i ovdje misle kao, ko zna koliko su oni platili da ovaj priču piše o njima. Nula. Nula. A nego Nikola uzme i sastavi jako interesantnu priču za novinara i kao, e, slušaj, brate, ti ćeš prvi da objaviš sad ovu informaciju, da mi imamo nešto što će da ono bude next big thing i dam tebi ekskluzivu, tamo vamo, i ti dobiješ... Samo daj malo, što kažu Makedonci, pokrivku, objasni ko je Nikola Božinović, isto da ako neko eventualno... Da. Ti i ja znamo, dakle, ja, da. Eto, ljudi, ljudi mogu da izgooglaju, ne znam, recimo, Frame, Niš, Srbija, šta god. Frame je, dakle, cloud kompanija koju je Nišlija Nikola Božinović pokrenuo pre, ima sigurno 8 godina sam već. Run any software on any browser. To, da. Da se aplikacije koriste iz browsera. I uglavnom, eto, ja sam tu bio još od samog početka, ti si me spojio s Nikolom. To je recimo ono što ima više vrsta ideja. Kao, Frame je ideja koja spada u kategoriju deep tech. To znači da ti trebaju neki mega zeznuti programeri i talentovani da bi to napravili. Frame je ista priča da. Kao Netflix. Netflix online je počeo da se pravi pre nego što je tehnologija postajala. Jer nisi mogao da streamuješ Netflix. Ja sam u Americi dobio CD-ove. Frame, ideja Frame-a je da ti imaš onaj AutoCAD ili nešto to ubija procesorsko vreme i umjesto da ga vrtiš na svom kompjuteru koji je slab, ti ga vrtiš na cloudu, na ultra mega najjačim onim procesorima, ali to je podrazumevalo da ti imaš dobar internet. Da. I oni kad su to počeli da razvijaju, internet nije bio takav. Internet nije bio takav. Yes. Oni su, znači, bukvalno skočiš sa litice, ok, vadimo avion, aha, gledaš u pusto, ti dalje padaš, sklapaš avion, yes. I ponovno neko gorimo! Znaš, to je tako bilo. Ja se sjećam kad je on pričao, ono prva suma, kao danas smo, ono, do sada smo spržili 200.000. Mislim, inače, da. Mi smo u šitasne škole, 8. sprat, u istom stanu na 5. spratu je Nikola, ne znam da znaš, tu je iz iste smo zgrade. Jeste, da, ono, kad se on sam ostavio, kad se odselio od roditelja, i ja sam bio kod njega u Bostonu, spavao sam na kauču nekom još, i dan danas me bole leđa. Da. Spavao sam na, znaš, oni dečku, kako ti kažem, najpametniji od svih nas, i on je krenuo, svašta nešto je radio. Razmišljam se da li njemu igra popularnost ili ne, mislim da mu ne igra, ali ja se sjećam da je, kada je bilo pomračenje sunca, znaš za tu priču? Ne. Nikola Božinović je napravio naočare, neke improvizovane, od onoga materijala za rengen. A, za gledanje, da. Da, da gledaju uzoracima ono, da ode 30 dana na letovanje. Znači, on je odmah je bio, imaju preduzetnik i dva fakulteta i nauka. To nisam znao njemu, ne. Pa, on je jako preduzimljiv. I recimo imao je tu, prodavao je lopte, nešto to je izmislio, uzao neki tigar pilot lopte, jeftino, možda sam zaboravio, i ništa, bez pardona, odno ispred robne kuće i prodavao. Da, pa super, ne, ali mislim, ali eto recimo, kažem, ne mora svaka ideja da bude nešto kao što je Frame, nešto je neka ta teška tehnologija, što treba 10 programera i ostalo, možda bude nešto tako trivialno, to neće da bude kao Frame da se razvojamo, ali će da donosi godišnje 1-2 milijuna u zaradi. Tako da treba da se kopa. Eto, ja ću da iskopam, znači napravit ću neku listu stvari, ideja, ali sigurno ima još sa te liste još 10 puta više stvari koje ja neću staviti u to listu. Ja živim od online. Ja sam najdeblji trener, što ja bih ga nemam mogućnosti nešto da budem i jak i mršav. Možda u teoriji da, ali sam se opredelio da ostanem jak, takav sam kakav sam. Interesantno da me nikad niko nije pitao za formalno obrazovanje, za ovo čime se bavim. Niko, nikad. I kao takav sam buljao po internetima, nisam znao šta je marketing. Ono,
čito jedno drugo i ovaj, ogrebao sam se besplatno kurs u tebe, ne znam da se sećaš, čak sam ono, tvoj username i password, i odgledao sam, znači naravno onaj ceo onaj prvi kurs, ono prakurs tvoj, da. O marketingu i način na koji si objasnio dizajn, mislim, o marketingu možda se nađe, ali način na koji si ti objasnio principe dizajna juxtapozicije, kupio sam ogledalo da bude juxtapozicija ovo, na jednog i kauč, juxtapozicijono, pošto nije u istom kadru. Ovaj, sad ne, drugu namjeru imam, nego ću da dobacim do toga, ja koji onako čitam sve, najviše sam naučio svog kursa. Da, odnosno, kurs mi je bio tačno ono što mi zalepilo, sve što sam znao, kao ti što si ugledao nakon nuklearne fizike, ugledao sat vremena na YouTube-u i spremno video. I to je meni bilo ono, wow! Da, znači, te stvari o dizajnu nema da se nađe tek tako, to čak i dalje ima na YouTube-u, recimo. Nego sam ja to sklapao iz raznih knjiga, kao što si sklapao iz ovih istorijskih knjiga. Znači, ja da bi napravio taj kurs dizajna, ja sam morao da pročitam neku knjižurinu gde ima 90% nebitnih stvari, da bi ja skontrih 10%. Mislim, morao da živiš 15-20 godina taj život. Mislim, nemoj da mi smanjuješ na jednu knjigu. Pa ne, više knjiga, ali ću ti kažem, i dalje nema toga toliko na kursu. Epski je. Da. Znači, ono, ti, onako, čak ti plus ne laska ti, fenomenalno, ja se bavim time, ja toga živim. I drugo, znaš što je fora, dizajneri ne znaju, dizajneri masovno ne znaju da objasnu stvari, to je veliki problem. A ja, pošto sam došao iz ove sfere ETF-a, ja to, on to priča o nekoj umetnosti, to je ono kao, čekaj, kakva je umetnost, to je neka logika da imaš to. To je pravila. Da, pravila, kao, ne vem, isto sa istim, isto sa istim, ako ja sam to bude različit u pičku materinu, da. I to je to. E, i onda sam to ono dekonstruisao kao što bi bilo koji inženjerski problem, razumeš? I mislim da je to suština, znači sam prišao tome onako inženjerski, a ne nešto sad kao umetnički, abstraktno, da opet niko ne razume na kraju. Tako da, generalno sve tako radim. Mislim da je to, ovo što ljudi kažu, zašto ta moje predavanje valjuju. To je zbog toga ETF-a, razumeš? Jer naučite da... Ti znaš isto, ti si ETF-ac. Da. Znači, on te nauči, sad ti čitaš nešto i sad tu neko tu drvi, razumiješ, nekoj knjižurini, ti kao, čekaj bre, ovde je to i to, u stvari to je suština, znaš kao, i kao, ajde da to posložimo u neki sistem i da iznesemo ljudima, razumiješ? Ja imam ozbiljan problem, kako mi stasio sinovi, sad, ono, počinju da baguju u školi, jer, ali škola je neinteresantna, škola je neupdejtovana, da smo, kada ona priča da je Walt Disney, znaš, ono da su ga zaledili, pa će da ga odlede. Ne ide im taj deo, sa zaleđivanjem je bilo okej. Okay. Pretpostavljam da je urbana legenda, u stvari znam da jeste. Da su nekog profesora, dobrog, onako, viđenog, zaledili 50. godine, 1950. Ajde, 1951. I da ga probude danas. Da. Znači, neki profesor sa tehničkim backgroundom. U vreme magnetnih traka, onih lampaša, i kad se probudi, mi imamo sad veću procesorsku moć u ovome Vivo, kako nam se zove juče telefon? X50 Pro. U Vivo X50 Pro iz provincije Huang, Xinjiangbun, ovaj, sa dronovima, sa automobilima koji se sami voze, sa TV programom, ti možda saznaš svaku informaciju, iste sekunde nam odeš u biblioteku, znači, naprave, i kad vidi obrazovni sistem, kaže, ja, bar je obrazovni sistem ostao isti. Sve se promenilo skroz, da. Samo je obrazovni sistem ostao isti, jer obrazovni sistem je nastao kad su izmislili parnu mašinu i štamparsku mašinu u vreme industrijske revolucije da napravi tipove koji će da operišu na tim mašinama, a da ne poginu baš odmah. To ljudi treba znaju. Kad pitaš ovako, bila neka anketa, pitali su ljudi kao šta mislite ovaj današnji obrazovni sistem, koliko dugo postoji? Ljudi su davali odgovore tipa 2000 godina, 5000 godina, tamo vamo. I kad im kažu to kao ne, brate, postoji nešto godina, niko nije verovao. Niko. Ljudi ne znaju da je ranije, mislim, ajde, obrazovanje si dobio kroz religiju. Religije, pošto su znali da čitaju, pišu, imali su one knjige i onda recimo 10 onih božih zapovesti, ne ubi, ne ovo, ovi muslimani da ne piju, da ne jedu svinjsku na onu vrućinu, da ne pandrhnu. Ne znam, onda ona ova privatna higijena u donjim delovima tela,
da budu obrezani, obrinjeni. Da, jer ne možeš na 700 stepeni da, da budeš dlakav. Pa da, e, to je, vera je lepo istitavao ljude za te stvari. Tako da, je. Da ne umru prosto od neke bolesti. Da, znaš, ali... i uče kao pesmicu. To. Međutim, znaš, sa nagomilavanjem mogućnosti da ti saznaš sve to mnogo bolje, brže, kvalitetnije. Jest. Malo je onako... Postalo je suvišno. I danas me odvedao sam klinica u školu da se izjasnim izborni predmet. Klinica mi je ovaj najmlađi treći razred. Građansku ili veronauka? Šta sam je da radimo? Veronauka po meni ne postoji. Ili je vera, ili je nauka. Nauka da. Se zasniva na sumnji, a vera na verovanju. Ako je veronauka, onda nije nauka. Jer ako je vera, ti ne postaviš pitanje, ti kaže ovaj hodao po vodi, ne seri, on je od ovoga napravio zlato, od ovoga, od vina napravio, znaš, od vode vino, i to je to. Ako ti kažeš, možda mi date hemijski, kako se to desilo, oni kažu, nemoj da sereš, jel, znaš. Na. Veronauka kao reč ne postoji. I danas sam ostao jedini ja nepotpisan izborni predmet. Ja ne znam ni šta ima u tom građanskom, znaš, koji su ti građani? U mozgovima starijih ljudi, mislim, moje generacije, oni ne razdvajaju školu od obrazovanja. A to su ozbiljno različite stvari. Jer što dalje ideš u školski sistem, ono, odnos količina obrazovanja koje dobiješ i ono kako zrač, to je signaling. Znaš, ja sam završio, ja sam nuklearni fizičar ETF. Odmah si ozbiljan. Yes. U bilo kojoj kafanu odmah ti zovu piće. Ja sam završio ono, ne znam se. Ali, sve si naučio nakon fakulteta i van fakulteta. Sve što koristiš danas, u čega živiš, gde si naučio. Ali to je bukvalno ta priča. Ja se sjećam, moj pokojni otec, verovatno to skoro svaki otec priča svom sinu, ćerki, bitno je da završiš sutra kad ono, dođeš u kafanu i kad pitaju šta si završio, da ti kažeš, ovaj je, ne znam, završio taj inženjer. I onda prevaljka sedne u krilo i gazda kafane kolje prasa. I to je taj, to je bukvalno to taj narativ što kaže. Znači, narativ je to kao neka ono priča koja ti ono uteruju u mozak kao to će tako da bude kad porasteš i ti misliš kao aha, dobro, ajde, verujem. Znači, ako kaže mama i tata, to mora je tačno. Moj pokojni otac je, kako da kažem, po čudnim okolnostima on je difovac, ali on ima dva doktorata. Jer dok se spašavao se učeći kako da doktorira, da ono, radi statistiku, on je našao neku statističku metodu i on je da. I celo život je krio taj drugi doktorat iz statistike. Zašto? Evo te kad imaš dva, znaš, izgledaš, normalno, da, izgledaš neozbiljno. Da, on je on na tom nivou bio, a se sjeća kad je doktorirao, to su zvale familije od svuda, pa ponosni, znaš, pa te tapš, yes. A od, sad ne bih želao da ima političku konotaciju, ali kad se štampa novac, to je devalvacija, kad se štampaju diplome, oni se pišu i seru sa oproštenjem na nas koji smo učili. Jer ti imaš među ministrima, bre, doktore nauka, ti imaš u ovom Nišu, imaš to nekog tipa koji za 400 završio obrazovanje, sad je postao predavač. Znači njega, on na šta, evo, da predaje. Moja rodbina, neka iz Ćuprije, na primjer, stariji, oni dalje, gledam, nemaju oni pojme čime se ja bavim, to nije im baš najjasnije, ali znaju da se ja pojavim na televiziji. Znaš, i to je, kad sam počeo se pojavim na televiziji, a to su najveće gluposti, znači, naši sam zovete da komentarišeš, ne znam, to što je napisao Donald Trump na Twitteru, pa šta mislite, gospodine Pavlović, o tome ti sad kažeš neku glupost. Znači, ta moja pojavljena na televiziji su najniži nivo ono, svega što radim u prilike. E, a njima to znači? Komunikacija se odvija na nivou najglupljeg. Znaš, kada imaš komunikaciju i školski sistem je prilagođen najsporije. Nažalost. Ali mislim, brate, i o tebi da ljudi realno ne znaju ni 5%. Pogotovo ovi koji te hejtuju po Twitteru. Ja sam siguran da, gledam kako i mene hejtuju, ja vidim, brate, ovi ljudi o meni ne znaju ni 5%. Nego to je nešto površno, kao taj neki što jede govna po televiziji, neki kao stručnjak i prodavac magle, razumeš? Znači, vidim samo taj prvi lejer, ništa ispod toga. Pošto je magla danas, kakav je to? E, tako i tebe, ono, gledam. Idi, diži tegove. On je builder što diže tegove,
šta može taj builder mi kaže pametno, aj beži tamo, znaš kao. Pa njemu ništa. jednostavno ljudi vide, vide sebe u drugim ljudima. Znaš, jednostavno da. Kad ti uđe lopova u kuću, on ti kaže, vidi, vrata ti nisu dobra, to lako, znaš, samo staviš ovo, možda mogu da ti obiti, što bi neko obio vrata. Znaš, ja kola ne zaključavam, nekad i kuću ne zaključavam, znaš, nemam taj... Dragi moji, Istok i ja dokazali smo više puta, možemo ovo da kenjamo jako dugo. Mislim da je pravi trenutak, možda i nije pravi trenutak da, da završimo. Ja sam inače gostovao kod Istoka, on je radio intervju sa mnom, što kažu kad sam ja bio Niko, pa sam sad malo se ozbiljio jer nisam shvatio taj internet kako treba. Nisi, a? Pa, ovdje je prisutni Ivan, 12 godina me tera da napravimo YouTube kanal i da zajebemo blog, da ne pišem. Ali evo, baš da kažemo ljudima, znači, za ove tvoje online treninge. Eto, mi smo seli potpuno spontano radili ono, priču od sat vremena kako smršati. Sećaš se toga? Da. I to bilo bez ikakve ideje da to bude nešto kao nekakva reklama za, za tebe. I za... S moje strane nije tako bilo, dobro. Dobro, ali nije, nije ja u svemu kao... vidim ono, šansu. Nije, nije bilo kao, e, ljudi sad posle ovog klipa pa, obavezno kod ne, njega. Na, sedeli smo u kafiću ispred tvoje zgrade, ti si povadio skalameri i snimili smo. Nego neka veoma obična priča kao daj objasnim to šta, kako, razumeš. I evo, ti si mi sam rekao, znači ljudi pogledaju taj klip i jave ti se, razumeš. Pa ne, ali meni se jedno vreme 60% ljudi su se javili sa tog klipa. Jest. I to je jedna priča, znači ako hoće da nešto reklamiraju, znači ne treba da prave reklamu, nego treba da prave... Razgovor i da daju rezultate. Razgovor, da, da pokazuju ono iskreno šta je to, kako radiš, šta radi i tako dalje. Moje zadovoljstvo i radost što sam ugostio Istoka Pavlovića isto, ako ne veće, kao na početku ove naše male emisije. Ne verujem da je isti slučaj kod njega, evo vidim već polako se prozeva. Drago mi je Istoče što si pristao da budeš gost kod mene. Jako sam ponosan na sve što radiš. Hoćem da zoveš ponovo. E, baš hvala. Pa sad. A? Gasimo kameru, idemo dalje!